Toma i sijalice. Jednog dana Toma je krenuo u šetnju. Prolazeći pored obližnjeg šumarka, naišao je na malu kolibu. Bila je to koliba Marinog dede. Znao je koliko Toma voli izazove, pa mu je postavio jedno pitanje. Tomo, nalazimo se u hodniku u kojem se nalaze tri prekidača za tri sijalice koje se nalaze u sobi pored. Ne možemo da vidimo sijalice. Pa kako ćeš odrediti koji prekidač pali koju sijalicu ako imaš pravo samo jednom da uđeš u sobu? Tomi je ovo bio najteži zadatak do sada, pa mu je trebalo malo više vremena da ga reši. Razmišljao je dugo i ipak uspio da pronađe rešenje. Pokazao je Marinom dedi kako može da sazna koji prekidač pali koju sijalicu. Znate li kako je Toma uspio da reši i ovu zagonetku? Uključimo prekidače 1 i 2 i ostavimo ih 5 minuta. Zatim isključimo samo prekidač broj 2 i uđemo u susednu sobu gde se nalaze sijalice. U sobi sija samo jedna sijalica i ona pripada prekidaču broj 1. Ostale dve sijalice nisu uključene, ali približit ćemo se i proveriti koja je sijalica još uvek topla. Ona sijalica koja je topla znači da je bila upaljena, pa njoj pripada prekidač broj 2, dok treća hladnija sijalica pripada prekidaču broj 3. Toma je pomogao Marinom deki da sazna koji prekidač uključuje koju sijalicu i otišao da spava, kako bi mogao da nastavi svoje avanture. Gde će Toma sutra krenuti, pratite u sljedećoj epizodi. Ćao!